Ja sam Boško Joković, Ćelava Raga, Boško Donacija i tako dalje. Ali ovi što pričaju, i pričaju o tim nekim ciframa, 1000 evra, 500 evra, ne znam koje su još cifre bile u pitanju, to su sve laži, jer ja otvoreno mogu da kažem da samo neka pokažu jednu uplatnicu za 1 evro, ne o tome što oni pričaju 1000 evra, 1 evro, ti što pričaju kako im dugujem, neka pokažu uplatnicu da su mi 1 evro poslali. Ja sam to rekao više puta, kanal ću da ugasim. Primus, mislim da si prvi put ovde, da bi znao o čemu ja pričam, trebao bi da izađeš odavde pa da pogledaš moje stare klipove. Samo da vidim jednu stvar. Sad sam mislio udariti like, a on blokira Feliksa bez razloga. Primuse, ne moraš da udariš like, slobodno možeš i da izađeš odavde. Slobodno izađi i završili smo svu priču. Naravno da stvara negativnu energiju, čovjek je došao da hejtuje i to je prosta stvar. Zato kažem, promeniš, brate, YouTube kanal i teraš dalje. I to je to. Primus, brate, hvala ti od sveg srca, ne mogu da verujem da si ti nakon onakvih komentara pružio donaciju, hvala ti. Pre svega da ti kažem jednu stvar, vidim, kažeš da si iz Hrvatske. Raspitaj se malo kod ljudi iz Hrvatske pa ćeš čuti kakav sam ja i da mene baš vole ljudi iz Hrvatske. Tako da, kad se donira preko dugmića dolar, tu nema, tu na YouTube-u se isto dobije potvrda. Naravno, Ferorero, sve ja to znam, ali poenta je u tome što niko od njih nije nikada ništa uplatio, nego lažu. Dugujem, neka pokažu uplatnicu da su mi 1 evro poslali. Ja sam to rekao više puta, kanal ću da ugasim. Primus, brate, hvala ti od sveg srca. Mislim, i šta znači to srpska posla? Kakvi smo to mi Srbi? Ja sam Crnogorac, ja nisam Srbin. Za razliku od vas, šmekera koji to pišete, kakvi smo to mi? Gomila govana. Eto. Takvi smo mi Srbi, nažalost. Ja sam Srbin i verujte mi da me je sramota što sam Srbin. Šta smo mi Srbi pa sad to pišu neki kao srpska posla? Šta to znači? Nikako ni jedan Srbin me nikada u životu nije podržao. Već su uvek gledali da me zatrpaju izmetom. Šta smo mi? Kakvi smo to mi Srbi pa sad kao kategorišete nas kao sramote? Šta to znači? Nažalost, ali to je tako, šta da radimo, mi smo jednostavno takvi da ne možemo da podržimo jedni druge, jer takav smo narod, mi ćemo pre jedan drugome da uvalimo kosku, nego da podržimo jedan drugog. Mislim, mene bi bilo sramota da ja to napišem. Da napišem, ne znam, bosanska posla, hrvatska posla. Što? Alo, svi smo bre isti bre, od iste krvi, istog mesa bre, šta vam to znači? Kako možete da budete toliki smradovi da to pišete? Velika je razlika između nas koji smo Crnogorci i između onih koji su Srbi. Velika je razlika. Alo, svi smo bre isti bre, od iste krvi, istog mesa bre, šta vam to znači? Velika je razlika između nas koji smo Crnogorci i između onih koji su Srbi. Velika je razlika. Evo opet se znojim. Mislim, ispod klipa Marko Bojković i Icko o pretnjama koje su upućene Marku Bojkoviću.
i želim da znate da ako se nešto desi meni ili nekome od mojih, da je za to sve odgovoran Bojan Mihajlović, nakon što je teško povređena ženska osoba koja je živa samo zato da bi meni prenala poruku. Ali dobro, okej. Ko mi je pozajmljivo novac, otvoreno mogu da kažem, više puta, to je Bojan Savić, i svaki put mu je novac vraća. Evo, može da pitate Bojana da li sam mu ostao dužan 1 dinar. 1 dinar da li sam ja njemu dužan ostao. Nikada. Svaki put kad mi je bio pozajmio, bez problema, kad sam ga pitao, svaki put mi je dao. I ja mu kažem, Boki, za toliko i toliko, on ma daj ne, za toliko i toliko ti vraćam pare. Uvek je dobio pare nas. Evo. Koliko puta do sada si mi pozajmio novac? Ja ne znam, nemam pojma, brate. Sigurno 4-5 puta. Ne znam, brate, nije ni bitno, ja sam tebi pozajmio i rekao sam ti se seti toga i kad se setiš vrati i to je to, ja to nisam. On je, brate, znači tebe nije to ni sramota, nije ni sramota, brate, znači u momentu ostati bez novca i toga svega, znači on je par puta ostao bez para, zove me, jel imaš nešto, imam, dođi, evo ti, ili donesemo ja, čak kad nije imao ni prevoz i to sve, evo ti, onda mi kaže, nemam sada, dobro, nemoj da me, znači, javit ćeš mi kad bude bilo to, prođe po mesec, dva, nije ni bitno. Za toliko i toliko ti vraćam pare. Onda mi kaže, nemam sada, prođe po mesec, dva, nije ni bitno. Evo opet se znojim, izbija temperatura iz mene, ali dobro, šta da radimo? I onda sam ja lepo od početka istinu i držim se istine. Ti da se uključiš kod mene u live da debatuješ sa mnom. A ko si ti, burazeru, da bi ti i ja imali bilo kakvu debatu? Ja ne znam ko si ti, brate, da ti i ja imamo debatu. Ne razumem. Što bi ja tebe palio u live? Brate, kod mene u live i kod mene gostuju ljudi koji su poznati, koji nešto imaju za sebe, a ja ovako da palim ljude koji, mislim, šta si ti, brate, čime se ti baviš, šta možeš ti da pričaš kod mene na kanalu? Par dana ranije. Evo ovako, ja bih vas zamolio, ako bilo ko od vas želi da učestvuje u live-u i da bude, dobije ulogu voditelja, napravi pitanja i svakome ću dati priliku od vas, svakome ko se bude javio. Vi napravite pitanja, ja budem vaš gost kod mene na kanalu, dogovorimo se, vi postavljate pitanja, ja odgovaram na vaša pitanja. A ko si ti, burazeru, da bi ti i ja imali bilo kakvu debatu? Do duše ja radim pod temperaturom, ali šta da radim, ne želim da gubim dan i da se ne posvetim vama danas. Još sam najavio šta ću raditi, što se tiče filmova, špica za filmove i sve to što sam isplanirao da radim, te projekte koje imam u glavi, tako da nešto ti to nisi baš najbolje razumeo. Vidite knjiga koju vam pokazujem, to je ilustrovana Biblija, odakle ćemo čitati priče. Evo opet se znojim, ali kako ti možeš da iznosiš bilo šta i pa to sa sigurnošću pričaju. A ti mene ne znaš, prijatelj. Nemaš pojma ko sam. Ništa ne znaš o meni. Imaš neku svoju sliku i to su ljudi uglavnom za koje niko ne bi znao da nemamo kanala. Jer svi su oni bili ovde pa su se onda nešto povampirili i otišli tamo negde da pljuju. I što mogu da kažem jednu stvar. Ti što komentarišu, evo uzet ću sebe, neću za druge, za sebe ću da kažem. Prosta stvar, ukucate moje ime i prezime i ukucate Wikipedija, o meni će sve izaći. Wikipediju zajednički piše uglavnom veliki broj anonimnih volontera bez ikakve nadoknade. Svako sa pristupom internetu može pisati i praviti izmjene na Wikipedijinim člancima. Korisnik može doprinositi anonimno, pod pseudonimom ili, ako tako želi, putem svog stvarnog identiteta. I ko sam i šta sam i gde sam radio i šta sam uradio i čime se bavim i tako dalje. A neka ukucaju oni njihova imena i neka napišu Wikipedija, da vidimo da li ima nešto o njima, da vidimo ko su oni. Ne postoje na mapi, nema ih. A ti mene ne znaš, prijatelju.
Nemaš pojma ko sam. Ništa ne znaš o meni. A neka ukucaju oni njihova imena i neka napišu Wikipedija, da vidimo da li ima nešto o njima, da vidimo ko su oni. Ne postoje na mapi, nema ih. Ako imate neka pitanjca, pitajte sada dok ne budem krenuo. Neću stat! Neću stat!